Da, slogan uz pomoć dve reči opusti se i uživa i to nekako često koristimo, čini se. A na koji način su to, dragi prijatelji iz Naksi Radija, upotrebili u dobre svrhe, samo svedoči bar jedna od njihovih emisija, a to je Mojih 50. Proslavili su 500. izdanje nedavno, ekskluzivno uz gostovanje Olivera Mandića. Čovjek koji vodi ovu emisiju, naredni je gost u studiju emisije za Beograd, Dejana Vramović. Dobrodošao. Hvala, hvala na pozivu, Aleksandra. Kako se sada, hoćemo na ti? Pa uvek, ja dobro. Mislim. Da, ovaj formalni deo smo... Insistiram, znači. Dobro. Kako se osjećaš sada, dakle, nakon, ti nisi od samog početka vodio ovu emisiju, ali si doživeo to da 500. izdanje ti uradiš i da razgovaraš i deliš uspomene sa ovakvom legendom srpske muzike? Ne samo da sam eto uspeo da dođem do te emisije koju sam slušao, ja sam prvo bio slušalac na emisiji, onda sam se oduševljavao kako je to super i kako bih ja, kako ja sebe čujem i vidim tu. U tome, aha. Da, ali naravno čutao sam sve onako fino, neću da, naravno kolege su to lepo radile i sve je to u redu, ali ja sam rekao... Kao mogu bi ja ovo? Ne mogao, nego morao bih ja, ovo je za mene pravljeno. Sjajno. Isticajem lepih okolnosti, Maja Raković me u nekom trenutku, glavni odgovorna urednica, Naksi Radija pita, jel bi ti vodio Mojih 50? A gde si tada radio u tom trenutku? Šta si radio? Tu sam ja bio na Naksi Radiju, da, radio sam Dodir noći, to je navečernja emisija koja ide svake večer i od 9 do ponoći. I još neki popodnevni program, odnosno prepodne od 10 do 1, onako kolaž, tipa ovakve emisije kao što je tvoja. Samo što se čuje, ne vidi se. I onda mi Maja to predloži, ja se tu oduševim i onda polako uđem u to. Naravno, znao sam sve kako ide, šta ide. I tek kada sam krenuo da radim tu emisiju, tek sam video koliki je to užitak. Ja sam nazreo negde da će to biti lepo, ali nisam znao da će biti ovoliko divno. Eto, baš. A apropo Olivera Mandića, stvarno je to ekskluziva onako žestoka, jer se on nije pojavljivao. To ponavljam često poslednjih desetak dana. U razgovorima sa mnogima... Osim na radiju nije pojavljivo toliki broj godina, ali u medijima se s vremena na vreme mogao i videti. Mogao se videti, objavio je par pesama u tih posljednjih 20 godina. I eto, za Beoviziju pre 2-3 godine, kad je bila ta jedna pesma koja, naravno, se sluša na Naksi Radiju sve vreme od tad, ali eto, prosto nije davao izjave, nije gostovao nešto po emisijama i tako. I onda smo mi dobili tu ekskluzivu i baš smo presrećni. Moram Oliški da zahvalim. Izvini, prekinut ću te. Samo malo da prokomentarišemo. Ovo su samo neki od ljudi koji su gostovali u emisiji Mojih 50. Severina. Neša Galija pre nje. Malo pre smo videli, tako je. Aljoša Vučković. Aljoša, molim te. Da, Ruska. Ja sam ga sve vreme zvao Aljoša, međutim on kad se predstavio, kaže ja sam Aljoša Vučković. Jao. Da. Opet, Seve mi je dva puta bila Tanja Peternek, Aleksić, divota od žene i od novinara. Evo. Oliška, Oliver Mandić. Ekskluziva, što bi rekli. Tako je. I to je sad ovo, dakle, poslednje što je snimljeno, naravno, ne i zadnje, što kažem. Juče je bila repriza od 3 popodne, svake nedelje od 3 popodne repriziramo emisiju. Evo, Momčila Bajagića Bajaze, Bajage, naravno. I to je jedna ekskluziva, Kiki Lesendrić, znači esencija beogradskog rock'n'rolla, obojica, naravno sva trojica uključujući i Mandića. Ovo je sa same proslave, da kažemo, 500. emisije, je li tako? Ne, ovo je sa moje Facebook stranice. Da, Ivan Bosičić. Ivan Bosičić, tako je, isto jedna velika zvezda. Slavko Beleslin će mi ponovo doći i apelujem na ljude da slušaju tu emisiju jer on je genijalan, divan dečko. Frajle. Ovo su frajlice, takođe divne, gospodin Goran Marković. Izuzetan reditelj, znači šta pričati o njemu, ogromno je zadovoljstvo i čast bilo sa njim raditi emisiju. Znači baš onako naslušao sam se tako lepih priča, tako je to sve divno. Toliko detalja, naravno neke sam i zaboravio, ali poslušam s vremena na vreme neku od tih emisija i prisjetim se kako sam mogao ovo da zaboravim, neki onako baš divan podatak ili nešto lepo. Koliko integralno traje emisija? Dakle, kažeš, nedeljom ide u repriznom terminu, dakle, u celu. Tako je, 5 sati. 5 sati? Da, od ponedeljka do petka se emituje po 1 sat, odnosno 10 pesama, i onda svih tih 50 pesama, odnosno 5 sati, od 3 popodne, ne bude baš do 8, zato što tu malo i zbog reklama i malo manje od sat traje emisija, ali u svakom slučaju do 19 sati, 19:30. Kako snimate u cugu tih 5 sati, pa malo sa pauzama ili iz dana u dan? Pa snimamo odjednom, pa onda to emitujemo lepo, izmontiramo i to bude onako pitko, fino, divno. U stvari,
Ja sve vreme kao govorim, to je divna emisija, to je divno, to je uživanje. Meni je stvarno ogromno, a opet po slušalcima, po njihovoj reakciji, pa čak i po gostima, zaključujem da i oni uživaju, jer stvarno dođu onako sa manje energije neki gosti, kao ajde da uradimo to, međutim posle kao jao što je divno, baš onako velika većina ima samo reći hvale o tome. Nije što je moja emisija, ali stvarno je tako. Kako su ti iskustva? Mnogi ljudi pretpostavljam da si poznavao pre samog intervjua, drugi pak nisi. Je li bilo određenih predubeđenja o nekome, pa kada se taj neko pojavio te je pozitivno iznenadio ili pak možda i negativno? Nije bilo mnogo negativnih iznenađenja. Svega par nekih situacija iz kojih isplivam ja brzo, jer mnogo radim, dugo radim taj posao i onda znam gde treba da se zadržim, gde ne, i onda pređem preko nekih stvari, ali stvarno je to bilo može na prste jedne ruke da se nabroje tih nekih polunegativnih stvari. A što se tiče tih predrasuda, odnosno unapred stvorenih mišljenja, često doživim tako preko TV-a kad gledam neke ljude, doživim ih na jedan način i obično to bude to. Znači, to su oni. Budeš u pravu. Tako je. Nekad samo bude onako prijatnih iznenađenja. Recimo, apropo Tanje Peternek Aleksić, koju smo malo pre videli na jednoj fotografiji. Da. Ona je došla prvi put, ne znam da li je bilo 2010. ili tako nešto. I sad ja nju znam kao osobu koja divno vodi svoju emisiju, kultnu emisiju, TV Lica kao Sav normalan svet i obožavam da je gledam i slušam kako postavlja pitanja, kako se ona ophodi prema toga, kako to ležerno ide. Naravno, tu ima dosta montaže, sve je to u redu, ali baš uživam u tome. Međutim, kad je došla jedna, da, obrazovana, da, elokventna, ali beskrajno duhovita žena. Znači, ja sam umirao od smeha, to je bio šok za mene, onako najpozitivniji i mogući. Da. E sada, u tvojoj biografiji stoji, dakle, rođen u Čačku 5. septembra i godine 2003. krenuo, odnosno došao za Beograd, kako glasi ime naše emisije. Kako je tebi taj Beograd izgledao kada si kročio da živiš ovde, kada si odlučio? Odmah sam se zaljubio. Došao sam, bio sam kod jednog drugara, Saleta Padrina, da pozdravimo na našu želje čestiti. Bio sam kod njega 10 meseci u Bojanskoj ulici, gore pored Beogradskog dramskog pozorišta, i onda mi je Beogradsko dramsko bilo, to je bilo Mate Vidakovića nekaj, i onda Beogradsko dramsko kao da se gleda neka predstava, i onda polako ulicu po ulicu, znači kafić po kafić, pošto obožavam popodnevnu kafu, šetnju i to, i onda lagano razmišljam šta ću i kako, nisam uopšte imao plan. Osim da zamenim Zeku milionera u onoj fotelji, ali nisam nikad uradio ništa. A i emisija prestala da se emituje, tako da nije. Pa, prestala je kako. Rekao sam mu to pre nekoliko godina, 2-3 godine ima kako je dolazio, pošto je on bio isto na Naksi radiju, voditelj, i onda je odatle valjda došao do te pozicije milionera, to jest fotelje voditelja emisije. I jednom sam ga sreo, odnosno došao je na rođendan svog davnog radija i ja mu kažem, ovako gledao sam ga gore, pošto ima 2 metra otprilike. Zeko, hteo sam da te zamenim, kad budeš, još je bila tada emisija, kad budeš želeo da se odmoriš, imaš zamenu. Ali, eto, prosto je prestala da postoji. Imaš li informacije, sa obzirom da si se kasnije priključio timu, kako je zapravo nastala ideja i kako je rođena emisija Mojih 50? Znaš kako, iz kancelarije glavne odgovorne urednice Maja Raković izlaze ideje onako u naletima. I u tom nekom trenutku je došlo do... Uvijek ima neke saradnike, fenomenalne ljude koji tu nešto zbrčkaju, neke stvari kažu, nešto se dogodi u nekom razgovoru, mada se i sedne nekad da se razmišlja šta, kako i gde. I eto, u tom jednom trenutku je došlo do toga. Ja nisam bio prisutan tu, ali eto, srećom, kasnije sam se priključio i... Vi svi delujete kao vrlo pozitivna ekipa koja se međusobno podržava i negde možda i to je jedan od razloga zbog kojih se takve ideje rađaju. Apsolutno da, jer bez pozitivne energije i bez divnog odnosa među kolegama u bilo kom poslu, u bilo kojoj firmi, fabrici, šta god, ne postoji način da uspete u nečemu. Znači, mora da bude pozitivne energije. Uvek ima, naravno, i nekih kritika. Znači, da li si ovako rekao, da li je trebalo ovako. Mora da postoji da bi se napredovalo. Tako je. Čak sam i ja istrpeo nekolicinu i stvarno, ne znam, treba slušati sebe i gledati sebe. Šta sam, kako sam se namestila, da li treba da promenim sljedeći put, kako sam rekao, da li treba da... Jel analiziraš emisije kad stigneš? Da. Vrlo vodim računa o tome. Znači, reč po reč, svaku reč volim da bude na svom mestu, tako da ne prepuštam slučaju ništa. Sada kada te pitam koji je bio možda najdirljiviji
i najemotivniji trenutak u razgovorima sa tvojim gostima? Šta ti prvo padne na pamet? Najdirljiviji. Ko? Pa, nema tu mnogo dirljivih trenutaka, ali ima onako onih... Ali oni govore o svojim emocijama, o pesmama koji ih podsjećaju. Tako je. Ima nekad da se čovjek naježi malo od tih nekih priča. Evo, apropo, sad mi pada 10 onako i ne znam koji prvo da izvedem. Ajde tri. Ajde tri. Recimo, gospođa Zlata Numanagić, koja je za mene oličenje kulture, ona je ovako, baš se onako fino otvorila i na kraju emisije je rekla, Bože, ja ovoliko nisam htela da kažem taj neki smer priče. Pa onda, recimo, Tihomir Stanić je ispričao neku priču, ne bih je sad ponavljao, za pesmu Na mestu broj 1. Pričam ja tu u svojoj večernjoj emisiji, pominjem i mojih 50, i onda sam ispričao uz tu pesmu, odnosno pustim snimak čak iz emisije mojih 50 u toj večernjoj, i onda ljudi, malo se i oni podsjete, malo se ja podsjetim na sve te priče iz mojih 50. To je bila jedna onako potpuno dirljiva priča o jednoj baš Severininoj pesmi. Neću sad eto da detaljišem. Pa eto, recimo, Kemal Monteno je ispričao do duše van programa o pesmi Bacila je sve niz rijeku, kako je nastala, a ta pesma inače... Najslušanije, je li tako? Najbiranije, najčešće birana, da. Više od 2/3 gostiju je, to volim da ponovim, izabralo baš tu pesmu. Nekad ne među prvih 10, a češće je u prvih 10, s tim što postoje i druge statističke kategorije što se tiče ovih prvih 500 emisija. To nam je uradio i to volim da ponovim gospodin Dragan Martinović, statističke podatke u vezi sa tim, i to sam rekao i kod Mikana u emisiji Opušteno sa vama. Pa je tu, ne znam, Bacila je sve niz rijeku najbiranija, najčešće birana pesma, najviše prvih mesta, imala je par godina za nas, grupe EKV. Pa je najčešće na prvom mestu bio Zdravko Čolić sa različitim pesmama, pošto je njegovih mnogo. EKV, 2-3 pesme se tu vrte u krug, a Čole ima, ne znam, 50 nešto. A najviše različitih pesama ima, naravno, Đole Balašević, koji ima kao 1000 hitova. Tako da, 81 različitu pesmu njegovu smo čuli. Je li bila neka pesma Olivera Mandića koju je on izabrao da se iznenadila kao izbor? Ne. Pevači kada dođu, oni ne biraju uglavnom svoje pesme. Može jedno da se probuče. Mislim, nešto što je rekao, neku pesmu da želi da čuje, a da uopšte nisi spojio do tada sa njegovom ličnosti. Aha, jeste. Juče sam slušao reprizu, ali ne mogu da se... Da, Knez, kao magija, ti si kao magija. Da, to baš ne ide. Oliška, stvarno, misli. Ali kao, naravno, ispričaju priču u vezi s tim, kod Džeja u kafiću su, ne znam, oni još neke ekipa, družila se i kao pevali smo 10 puta za večer, ubili smo sve, ono, kao pesmu, ali mi smo se, ono, oduševili njome. Sjajno. Još da ponovimo, dakle, slušalci mogu da te čuju i svake večeri o 21 sat na Naksi radiju. Tako je, 21 sat, Dodir noći Naksi radije, imamo i Facebook stranicu. Doduše, da li je to sad naziv Dodir noći, tako je počelo 2008. 31. marta, a kasnije, recimo, veče sa Dejanom Avramovićem, ali svejedno kako se zove emisija, bitno da se sluša i da je onako lepo, neopterećujuće i da su se tu, moram to da naglasim, stvorila neka prijateljstva. Uglavnom, žene to slušaju, naravno ima i muškaraca, ali žene to slušaju, pa se tu združile, pa je tu bilo neke šale razne na toj Facebook stranici Dodir noći Naksi radio, i onda su se spojile te neke iste energije i svake večeri, evo baš smo pre neki dan bili na Adi u subotu, čini mi se popodne jeste, ono nekolicina nas i kao popijemo pićence, malo se tu izdružimo i to je baš onako super. Ponosan sam, preponosan na to. Divno. Hvala ti, Dene, na izdvojenom vremenu i želimo ti još mnogo, mnogo, mnogo dobrih emisija, a nećemo da limitiramo broj njihov. Nećemo da limitiramo. Hvala tebi mnogo na pozivu i znaš da ja uživam u tvojoj emisiji pre nego što si me pozvala, znaš moje komentare za tebe i Tamaru Jurenić, je li tako? Da. Znači, hvala još jednom.